Poročemo svom narodu donijeti slobodu. Politici je Danilo Kiš objavio pesmu na vest o smrti gospođe M.T. Početni stihovi glase: kako dobro obavljen posao smrti, kakav uspeh srušiti takvu tvrđavu. Samo dva meseca kasnije i on je bio srušen. Smrt Borke Pavićević izaziva jednaku pobunu protiv smrti, jednako osjećanje nezasluženosti, jednako osjećanje gubitka. I onda se desio, razume se, taj tragično komadanje naše zemlje, gde je Borka zajedno sa serijom drugarica i koleginica, dakle sa jednim korpusom ljudskim koji mi nazivamo slabi pol, oni su pokazali koliko su jači, koliko su hrabri, koliko su spremni na borbu nego muški deo populacije tih godina kada su krenuli u antiratne akcije. To je bila jedna stvar koja je faktički, može se reći, već onda izgledala kao stavljanje glave u torbu. Ne volim reč energija, ali ne nalazim bolju da opišem ono čime je Borka Pavićević zračila, što je stvarala i širila, jer to je jedna vrsta energije, jedna vrsta snage kojom se napajaju naše moralne baterije i zahvaljujući kojoj imamo malo svetlosti u mraku koji oko nas šire ljudi na vlasti, odnosno proizvođači mraka koji rade za njih. I ovaj Borkin centar, ovaj naš centar, jedno je od najvažnijih mesta koje služe tome da ova mreža za održavanje moralnog napona radi, da funkcioniše. On je, ako tako mogu da kažem, trafostanica naše moralne energije. Mnogi od ljudi koje Borka pominje u svojim kolumnama bili su ovde, govorili su ovde, glumili su ovde, izlagali su ovde i demonstrirali su ovde, branili su, zastupali su otpor nasilju, kritičku misao, solidarnost, odgovornost, bratstvo. To su vrednosti koje ovaj centar neguje od kad postoji. Radi njihove odbrane i njihovog očuvanja ovde se već 24 godine kultura dekontaminira od otrova nacionalizma, nacionalističke mržnje i zločina. Dakle, danas smo se sastali ovde, kako se to kaže u gradu i uvek se govorilo kod Borke. Odmah da kažem, Borka nije volela da se to tako zove, uvek joj je bilo jako važno da je ima institucije ispred, jer ona je u svakom pogledu verovala u
kolektivno autorstvo, kolektivni rad. I ima predloga, i htjela bih sada nešto o tome da kažem, ima predloga da se već sada, a to radimo često u Tuzi, Očajanju, nazovemo nešto Borkinim imenom, da ga dodamo. Da... To, rekla bi nam Borka, ne dolazi u obzir. Tu ćemo prazninu morati da ispunimo, ne znam kako, tu se slažem s Ivanom, ali nekako radeći u prostoru u kome, koji nam je ostavila, koji je uvek bio prostor zato što u prostoru se neko može primiti, u prostoru se neko može dati šansa, u prostoru se neko može zaštititi i u prostoru se neko može i zagrliti, sačuvati, utešiti. Poslednji moj sastanak ili viđenje sa njom bio je proletos. Tu na klupi, negde, ja mislim, u aprilu, ja dođem i vidim je i kaže: Borka, čini mi se malo da si izgubila kile. A ona, onako zafrkanski, veli, kaže: šta misliš, Žilnik, da sam opet dobra riba? Pa rekao: uvek si bila dobra riba, ali si posljednjih 25 godina postala mudrija, hrabrija, iskusnija, jača i mlađa nego onda kad sam te video pre 52 godine. Ona mi priđe, zagrli me i ništa mi nije rekla. Nije mi rekla da je bolesna. Ali šta ćemo bez Borke? Kako ćemo bez nje? Kako će bez Borke njeni Nikola i Jovan? To će samo oni znati. Kako će nastaviti da rade bez Borke njeni Slavka, Ana, Dragan, Dejan, Ljuba, Saša, njen CK, CZKD? To će oni morati da nauče. Kako ćemo bez Borke mi, njeni mnogobrojni prijatelji, kako ćemo bez nje održavati napon u mreži moralne energije, moralne snage, koju je ona možda više i upornije od svih nas godinama, zapravo celog života, gradila i svojim požrtvovnim i neumornim radom napajala? Odgovor se nalazi u onome što je ona sama govorila o gubicima, o žalosti, o praznini koja ostaje posle smrti naših prijatelja. A često je o tome govorila kad se zajedno s nama opraštala od mnogih izuzetnih, dragocenih, neprežaljenih ličnosti ovde u njenom centru, koji je zato već odavno i centar za kulturnu komemoraciju. Znala je kako je teško ostati bez jednog, bez drugog, bez trećeg, bez prijatelja. Jedna njena kolumna koju je napisala povodom smrti Mire Stupice ima naslov Bez, a tekst se završava sa tri: bez, bez, bez. Ali Borka je verovala i govorila da su i naše najtužnije komemoracije i komemorativna okupljanja na kojima potvrđujemo privrženost zajedničkim vrednostima. Da smo ostali u socijalističkoj Jugoslaviji, danas bismo slavili Dan borca i možda pevali jednu od pesama koje su se tada pevale: naša borba zahteva kad se gine da se peva. Partizani, drugovi, unisu
Yeah.